Došla sam u hlad napokon, jako mi je vruće i jedva sam došla do ovog hlada. Evo me stvari, kako je vruće, kud sam je izašla, nemojte ni izlazak na ulicu. Baš mi se jelo ovo s kajmakom, zato sam izašla. Ali treba ovaj otići u pekar. Prijatno! Šta ti to jedeš? Evo, ovo sam pitao onaj pekari što ona radi, ona meni mazala ovo s kajmaka, evo. Ovo je neka domaća pizza. Bože. Razmišljam šta ću staviti. Da vidim, je li vruća pizza veća. Bila mi vruća, nisam ništa na ovo. Ovdje mi se oznaj. Ne vrste li što si? Sve se kukla. Šta si to kupio? Pudin? Najveći kriminalac su Lili u Mostaru. Šta Lili najveći kriminalac? Koliko imaš krava? 1000. Pa ja ću to... Ne mogu ni one jesti. Ovo je tvrdo. Ne znam o češ ovo. Pa zašto je ti jadno nebo? Ne znam. Dobro si rekao, krave treba držati. 100 krava, 108 krava. Vlada, čitaj zakon jednom, da se ovdje mogu krave držati. Prije su mogu. Na bijelom brijegu. Šta je brat u video? Ovo za krave. Ovo je punđa. Ona je više krava. Čuli ste kako mi še njome. Da sam bar vagu.
strašno. Ma. Neko kaže da nema majku. A to trebam da snimam. Kad ponesem vladu. Ne znam, na ovo vrućenje da ovo se ljudi rada. Kako ja mangam, nisam dugo mangala. Tako da sam se skroz odvikla toga. Prijatno da oči. Oči je veći skoriš. Ono, ono da se sad se više prije. Jesi skupio išta? Imaš li za mene? A? Imaš? Zato? O. Hoće izbacivati ovo išta. Jesu izbacivali? Ovi iz radnje. Bila ona ciganka s bebom. Ciganka s bebom ona. Nije bila. A Mirzo i ovi nisu. Kako nisam vodu ponio? Kako sam se zeznula, brata? A? Evo ova žena će mi. Evo onako. Šta je ono? Evo je koliko auto. Sve mi smeta. To mi je vruće. Nikad nisam lako bila. Da mi se smiješa. U meni da je lako tu nešto. Bože. E, ovdje su mi stavili. Znači, ko bi rekao ovdje,
kao poslušao. Nezgodno držati telefon, ja. Možda mi se isključite. Evo ja još nije. Nikam je da vam to kažem od ovog što sam jela. Ništa bez kuhanog. Evo vidi što je slatko. Obično mi ostavljaju tamo hranu. A ovdje sad da su mi ostavili baš čudno. Evo vidite. Kako ću ja to dohvatiti ovako? Ovo je jedno, kako je desno, kako ću ja to dohvatiti? Oh, majko moja, eto tako morat ću prehvatiti. Je li ona Laura? Jao, molim te. Liči na Lauru i na onaj moj bicikl. Vidite, prefarbala ga je konja. Nisam zaključavala, zato je važno zaključiti. Tu vam se zove Mostar.